Evo, rezimiramo godinu i u kompaniji Autonova Cab da vidimo šta je to obeležilo 2017. kada je Citroen u pitanju. Veoma smo zadovoljni 2017. godinom, s obzirom da je naše tržišno učešće značajno poraslo više nego duplo. Pre svega, zaslužan za to je model C3 koji se pojavio tokom februara i njegova premijera je bila na sajmu. Automobil koji je stvarno od prvog trenutka bio veoma interesantan našim kupcima. Mi smo cenovnom politikom i mogućnostima kreditiranja dodatno pomogli svima koji su želeli da nabave taj auto, tako da njega već viđemo jako mnogo po ulicama i nadamo se da će i ova godina biti veoma uspešna za C3, s obzirom da je on i prošle godine proglašen za ekoautomobil godine, dobio automobilskog Oscara i mnogo još nagrada i u drugim zemljama. Pored njega bio je tu restilizovani CRZ, a ono što nas je posebno obradovalo to je ulazak Citroena u SUV segment modelom C3 Aircross koji se pojavio krajem prošle godine i evo sad već raste interesovanje za njega, veoma zanimljiv model, nadam se da će i on ove godine pokazati svoje prave rezultate s obzirom da je već odmah na početku i dobio te nagrade, to je Auto Best za najbolji automobil u Evropi za 2018. a u najužem krugu je kandidature i za automobil godine na sajmu u Ženevi. Inače, radi se o Citroenu C3 Aircross. Naravno, naša ekipa je imala priliku da se uveri u njegove kvalitete na Korzici, na prvoj svetskoj, da kažemo, test vožnji. Ali, Zoki, šta naše gledalci, vaše buduće klijente očekuje u ovoj godini? Naše je veliko zadovoljstvo bilo što ste bili sa nama i ja se još jednom zahvaljujem celoj ekipi ABS-a koja je stvarno profesionalno odradila tu sjajnu reportažu sa Korzike. Pa ovu godinu očekujemo sa nestrpljenjem da vidimo da li smo mi to stvarno izašli na pravi put i da stvarno očekujemo tako veliki rast prodaje interesovanja za Citroene. Naime, na ovogodišnjem sajmu predstavljamo novi C4 Cactus, to je potpuno nova jedna priča. On jeste jednim delom sličan prethodniku, tako je, ali sad Citroen se stvarno dodatno vraća svojim korenima i ovaj automobil ima posebno gibljenje, posebno vešanje. Njegove vozne karakteristike su nešto između C4 i Cactusa, s obzirom da se C4 kao model ukida. I praktično on će stvarno biti jedan noseći model u tom segmentu i verujem više nego interesantan kupcima. Sva nova tehnologija iz C3 Aircrossa, gde je nekih 12 novih mogućnosti pomoći vozačima, ulazi i u C4 Cactus, tako da on bi trebao da predstavlja ovaj početak 2018. godine. Tokom godine pojavljaju se potpuno novi Berlingo, sasvim novi model na novim tehnološkim i vizuelnim osnovama, tako da njega očekujemo negde početkom jeseni, a ono što nas dodatno i posebno raduje je da će kraj ove godine obeležiti C5 Aircross, koji će biti jedan veliki SUV i ja verujem model koji će zaista izaći na tržište onako kao ozbiljan takvac svima koji imaju sad tu vrstu modela u prodaji. U ime Citroena i kompanije Autonova Cab, svim gledaocima emisije ABS Show želim srećnu i uspešnu godinu pred nama.